Uspjeh se definiše na samom startu. Šta je to na šta mi možemo da utičemo? Od našeg izbora u pogledu đubrenja, pripreme zemljišta i izbora hibrida zavisi kakav ćemo rod imati u samoj žetvi. Izbor herbicida ne treba da bude težak. Treba odabrati sigurna, proverena i dokazana rješenja. A Dengo to i jeste. Dokazan u svim prethodnim godinama i primenjen posle setve, a pre nicanja ili u ranom postu, omogućava vašem kukuruzu da raste bez korova. Rezultat je čist usev zbog efikasnosti na preko 90 korovskih vrsta, posjeduje zemljišno delovanje i jedini je koji može da čeka kišu i do 3 nedelje. Reaktivira se sa svakom novom kišom i do 8 nedelja. Deluje na rezistentne korove koji predstavljaju sve veći problem na našim njivama.